Man. Sici interesanta. E, kažem sad, nek me ukradu. A šta se ukrali sebi? Pa nogare od ovoga. I onda sam sad ja, kad sam došao iz bolnice, onda montirao sam ga tu gore. I sad više nema zajebanci. Sedneš i to ide. Ko? Me primaš gore u gosti? Molim? Me može, primaš, pa gosti. Može doj. Pa a doći ću malo. Kako da ne? To, tako. Ja stavim to sve. Lepo kad idem. Lov. A loviš često? Da. Pa idem, ne mogu jedino ovako na... Fazane, na zeca. Idem na zeca, ali to na čekanje. Nego. Idem na divje svinje, ono što ja mogu da ovaj radim. A vidiš, tu za sve ima. Šta je to, akumulator? Pripremljeno jeste. To je za noćna oprema. To je uveče ili u noću kad idemo napolje, onda tako tu trebam imati akumulator, baterija. I, šta je bilo s nogama? Pa nogama sam... Ne, svaki današnje sam nastradao. Pre 5 godina. Imao sam liniju za repu i radio sam poljoprivredu. Eto. To je sad, tu je mikrošalter. I onda lepo staviš i... Čekaš, ide to isto ko... Zavisi sa koje strane, vidiš. Ovako čovjek okrene. I šta kad pogodiš? Pa ništa, onda ostaje tamo ako ne uspe pobeći. Ako pobegne, onda pucamo još jedan put. Ako ne, onda tražimo. Ali to tako, tako sad. Pa ima kad i ne pogodimo. To se dogodi. Ali to je jako ovaj... Dobro, puno njima kažem da ovako kad stabilnost čovjek sedi s tobom, no može na 200 metara galjati. To mora da pogodi ako je povoljno. Dotle može sa baterijom raditi. Tako da, jesi imao pomoćnika? Pa često mi dođu pripravnik ili od grupa, od lovaca, stalno imam nekoga. I onda, tako. A ker? Kera sad nemam, sad zato što kažem, imao sam dobro kera, to je tu pored mene sedelo, ali sad nemam, sad ako uspem jednog terijera ili ne znam, neki moram da nabavim, zato što ovako sam ja teško krećem i onda ne mogu puno tražiti. Znaš, neugodno, to je sad čistina, ali kad ideš u džungli, trava, žbunja, to onda malo teže je lov, onda teško može čovjek da prati. A inače ovako, jedino sad da srndače, eto tu kad sediš, onda tu može čovjek lijepo ga. Koji je to kalibar? To je 8.57 kalibra, karabin, lovni karabin. Je ti bio problem da se navikneš ovako? Nije, pa malo bio neugodno, mislim, kad sam došao, nisam, dok nisam shvatio, nisam trpio sam sebe da to tako mora biti i tako morao sam prihvatiti. A kad sam ga već prihvatio, onda nije ništa, sad mi nije ništa i da idem, mislim, sam grupa može otići cesti gdje hoće, meni ne treba niko, ja sam mogu da se ovaj snalazim i tako, ako uvatim svinju, ja ako treba vežem ga i dovučem ga tamo do oni. Tako da mislim, sad se već snalazim. Jesi sve ovo sam pravio? Sam, da. Pa to je jednostavno. Ja sam bio u armiji u LPA, laka protivjevanska na brodu. Tako da, isti taki sam imao spravu, skoro sam u trocevka. Sad tim, ali kažem, to je jako ugodno i sad ima tu i da dižem, znaš, regulišem. I onda lepo se tu može. Hoćeš da ga probaš, da vidiš, to je jako lepo. Probaću. Gledao, pa da. A noga? A noga? Koji? Ko je pravio? Nogu, to naslikajte, to sam ja pravio, to je žalostno, ali tako sam spravio. Ja sam dobio jednu skalameriju, ko ni u Alcatransu robovi ne nose. Ali eto, sad sam već i navikao tako da mogu ceo dan, sad mogu i raditi, ceo dan mogu ići u to. Tako da mi ne koči, sad mogu već čak i raditi. To kažem, pre 5 godina kad sam nastradao, to bio 17. novembra. Išao sam vadit repu i čovjek me zaostavi da mu naduvam sa tim ferbusom, sam išao da naduvam gume.
ja kažem, eto, guma, cev sam izvadio da duva čovjek gumu, ja još bio kombajne tamo, popričao sam, poznao sam ga čovjeka. Kaže, majstore, gotovo. Pa, kažem, gotovo, gotovo. Dođem ja nazad, počeo da kuplja, evo, još sad imam cev unutra. I kažem, neka ostavi, ja ću pokupiti. Na spremu traktoru, ovako jedno 10-11 metara sam ja odmaknuo novi cev, bio to, zato znam 10 metara, izvukao sam ga lepo. Počeo sam ga kupiti treći prangul, kad sam ovaj stavio, eksplodira mu se guma, felna. To je dvodjelna felna bio i 13 šaraf, 32. Matica, to je negde 20 ova šaraf bio. I to tako eksplodirao da to nenormalno. I felna, kako jedan deo letio prema meni kao leteći tanjer. Ja sam bio, kažem, 11-12 metara i nisam primetio da mi odseko nogu. Nisam primetio. Ja sad sedim, ova ne sedim, nego fraga tamo. Stojim i gledam, a tako su bili pored mene, jedan počeo trči derat, pa ja sam mislio tamo Rančevo je to bio u Gakovu, pa kažem, vratno staje ovi partizan da bio taj bombardovanje pre, pa kažem, neko podmetnuo bombu, pa jevem te Bože, čovjeka zajebali, a ja kad sam došao sebi, kad sam ja vidio da nemam nogu, visi, ovaj dve zadnje tativa ga drži, i onda sam i pao, onda jedva sam se spasio da se dovučem do bolnice. Onda seo sam još na traktor, ali onda došao mi sin, mlađi. On jedini mogao da pomogne, bili smo tamo 5-6, svi su bili u panici. I onda sam ja stisnuo to blato, onda bio isto tako jesen blato. I stisnuo sam ga u blato, ranu, tako da to jako krvario. Tako sam se spasio, stisnuo sam onda majicu, poterali mali, zašaravio, stegli smo. Jedan put odnašli smo neki kanap, dva puta toliko smo stegli da ovaj nije krvario. Tako da do bolnice 3,5 litra sam izgubio. Ali još sam ulazio u bolnicu, tako da nosio sam i nogu. Ima čovjek, no, mislim, strašno. Ja sam radio u lađarstvo prije 13 godina. I tamo... Znači, sviđamo se. Pa možemo i sići, ali kažem i tamo je ovaj... Meni je nezgodno. Ja? Pa meni... Možemo sići. Ali može si i da grmi. Pa neće, jedino ako hoćeš da isprobaš ovo. Hoću da vidim to... kako, hoću ću. Da. Kako to tu funkcioniš, dođeš tu pa... Ovaj, čekaj. Mogli smo zajedno i u lov da idemo? Pa možemo, to nije isključeno. Ujavimo te i dođeš s nama, pa idemo u grupama, eto Arpika zna. Tu se može ići u... Hajde siđemo, pa ću ja poslije probati. Aha, pa ti poslije to ovaj isprobaš. Ja ću to da sad skinem. Tako da... Bilo je tu već svašta. Treba pomoć? Ne, to sve. Idem sam, zato sam i ovu torbu uzeo, tako da tu... Ovaj... Montiram da ne polupam puške i sve to. Tako, eto i onda tako gotovo je lov. Evo ga onda ide dole i... Dole već lakše ide čovjek. Ali kad nauči. Neugodno mi preko noći kad zapetlje, kad neki žbunja ima i nešto. Pa zapetljam, pa padam, ima tu, nije to. Sve tako ravno ide kako na ravnom. Ima tu svaki vraga kad čovjek upide. Veseo si, duhovit čovjek. Molim? Veseo si, duhovit. Pa šta da radimo, život kad čovjek ne može da živoga nikoga ne pokupa, onda moraš, kad živiš onda moraš tako biti, pa ne može. I vidite, ja sam tako, što kažu, jebački sam nastradao, ali to tako trebaš da nalegneš. Ja sam bio u bolnicu tamo 8 dana, verujete ili ne, 8. dan sam već došao kući. 3 dana sam bio u šok sobi, 5 dana gore i onda kažem da doktoru, da li imate jednu stolicu, kažem zašto? Pa kažem da odnesete do Odise tu na pola puta kako dođete za šume tamo taj Odis, kafanata stavite kad stignem tamo da odmorim, idem ja kući. Kaže, pa nema teorija, pa kažem, ima Boga mi. Šta ću ja, lekove nisam, ja sam eto, ni da kažem, ni zdravstvenu knjižicu nisam imao. Zube koliko imam, imam i to, tako da nikad bol nisam bio kod lekara. A da nisam tako nastradao, eto, a i sad kažem sad to. Prebolio sam i sad.
nastavimo dalje život sad.